artikuliše svoje misli, da prestane da se plaši javnog nastupa, da izađe pred ostale, toga nema. I bojim se da će taj nedostatak tih soft veština biti nešto što nas tek čeka kao glavobolja u budućnosti. Pa dobro, gde ste vi bili? Pa nismo bili. Dakle, u pozorište nismo išli ni jednom. Muzeji su bili zatvoreni. Tako da mislim da ćemo na tome tek morati dosta da radimo. U svakom slučaju, ta lista veština koje će se tek tražiti se polako piše, dodajemo jednu po jednu da vidimo šta nam to sve treba. Dobro, ovo je bilo iz ugla vas troje koji ste na neki način gledali to sa vrha, odnosno kao neko ko bi da pruži priliku mladima koji tek počinju karijeru. Mile, kako iz vašeg ugla izgleda? Dakle, vi ste u kontaktu sa učenicima koji sad naglas razmišljaju o nekim od ovih stvari. Mnogi od njih ste videli uživo kad su upisivali školu, a onda se stvari menjaju. Verovatno preispituju svoja razmišljanja, šta žele od karijere. Verovatno imate kontakte i sa roditeljima koji sada imaju pitanja koje ranije nisu imali, ne znaju kako da se odluče za nastavak karijere. Kako to izgleda iz vašeg ugla? Šta misle ovi današnji đaci i šta zanovetaju njihovi roditelji? Ne zanovetaju roditelji, a đaci menjaju svoje mišljenje, znači tokom 4 godine školovanja srednjeg obrazovanja. Kažem, naročito sad u ovom periodu, poslednjih godinu dana, jednostavno, kad pogledaju tržište rada i mogućnosti u realnom životu, onda se opredeljuju za to. Ja sam srećan direktor, jednostavno učenici prve ekonomske škole upisuju kvalitetna deca i tokom školovanja pokazuju kvalitetno obrazovanje, tako da većina njih se, da kažem, 90% opredeljuje za nastavak školovanja, za visoko obrazovanje. Naravno, ovaj period, znači pandemije, je uticao na njihovo razmišljenje. Nastava na daljinu na početku im je bila zanimljiva. Mart, april, mesec kad smo krenuli i sve ostalo, ali verite mi da već posle dva meseca, posle mesec dana, svi su već se zaželeli realne učionice, face to face, znači nastave i svega što ide uz to. Da ne pričam o problemima, znači prilikom ocenjivanja, prilikom predavanja, obuke nastavnika, obuke učenika i svega ostalog što ide uz to. Da se vratimo na ono pitanje učenika i budućnosti Srbije i uopšte budućnosti ove dece. Kažem, tokom 4 godine školovanja oni menjaju mišljenje, čak menjaju mišljenje i to da li su izabrali pravu školu, a kamoli da se opredele šta će u budućnosti. Trenutno na tržištu postoje određena zanimanja, perspektive, znači i marketing tih zanimanja čini svoje i oni se opredeljuju za to. Povratne informacije, znači koje dobijamo kada završi i kada napuste prvu ekonomsku školu, su, nažalost, mi taj alat nemamo. Ne samo u Beogradu ovde, nego i u unutrašnjosti. Znači, taj alat da dobijamo povratnu informaciju od učenika šta se događa, naročito oni koji se opredele za realni svet, znači za nastavak školovanja, kao konkretno PEPA fakultet, dostavlja izveštaj, znači koliko je učenika upisalo i sve ostalo na tom fakultetu, da ne pominjem sad druge fakultete, čak tu, evo ja se izvinjam, moram da napomenem ekonomski fakultet, to vrlo lepu
svake godine dobijamo, znači, uspeh učenika, znači, i na upisu na fakultet, a i posle godinu dana kako su oni postigli uspeh za svaki predmet pojedinačno koji se pojavi na fakultetu. Kažem, većina učenika prve ekonomske se opredeljuje za dalje školovanje i svi oni u principu kupuju na taj način vreme. Naravno, tih 90% učenika koji ide na visoko obrazovanje ne završe svih 90%. Kažem ovo iz nekog mog iskustva, iz nekog malog uzorka, ne mogu da generalizujem da je to na nivou cele Srbije, ali pretpostavljam da je tako. Jednostavno i roditelji i učenici upisivanjem na visoko obrazovne institucije kupuju vreme da bi se odlučili šta da rade. Nažalost, onaj deo koji je možda za srednje stručne škole najpotrebniji, a to je povratna informacija od onih učenika koji su se opredelili za realni svet rada, odnosno opredelili se za svet rada, mi te informacije nemamo. Niti ih dobijamo, verovatno bi Nacionalna služba za zapošljavanje mogla da nam dostavi te informacije. I vi dok ste bili ministar, mi smo to jednom prilikom, ako se sećate, tražili informacije od Nacionalne službe za zapošljavanje da dostavi ministarstvo, odnosno da dostavi školama. Čak sam ja lično i tražio od Nacionalne službe zbog nekih novih obrazovnih profila da bi se napravili i da bi to moglo da funkcioniše, znači na najbolji način, mi nikad nismo dobili te informacije. Informacije ima, kaže, toliko ekonomista, toliko gimnazijalaca, to su velike brojke na Nacionalnoj službi za zapošljavanje i jednostavno te brojke ne mogu nikakav pokazatelj da nam budu, znači da se odlučimo za ovo ili ono. Možda neko rešenje je praviti univerzalnije obrazovne sisteme. Jer ako pravimo usko stručne, šta se događa? I deca imaju uzak dijapazon gde mogu da se zaposle, a ako je širok dijapazon, onda je tu veća mogućnost zapošljavanja i nastavka rada. Tamara je jednom trenutku lepo napomenula, znači da širok dijapazon rada jednostavno omogućava veće mogućnosti i učenicima, a olakšava i ujedno i roditeljima, znači da deca to odrade kako treba da odrade. A napomenula je sledeće, da neki put nije toliko bitno da li učenici ponesu recimo 100% znanja ili ponesu 70% znanja. Bitno je ono da imaju, da nauče šta je reč, šta je rad, šta je disciplina, tačnost, preciznost u izvršavanju obaveza. Evo tu su, znači, iz privrede. I ako imate tačnog, preciznog, vrednog radnog radnika, vrlo lako ćete ga naučiti poslu ako on ima neke propuste i školovanje. A realni svet privrede toliko brzo napreduje da školstvo to je utopija da školstvo prati. A kažem, otežavajuća okolnost je ova pandemija i svi jedva čekaju i nastavnici i učenici da se vratimo u klupe i da imamo normalne časove, bit će mnogo bolje i mnogo preciznije. Mislim da je Stefan napomenuo, ne mogu sva zanimanja da budu na daljinu. Jer ipak kad ti sediš kući, sediš kod svoje kuće i radiš, naravno da tu postoji brdo stvari koji skreću pažnju i dekoncentrišu radnika u svim ostalim poslovima. Ima prednosti. Znači, diskutovali smo pre početka konferencije, da ne moraš da gubiš vreme da odeš na posao, da gubiš vreme da dođeš s posla, ali mislim da nisu sva zanimanja za nastavu na daljinu i da u obrazovanju su se nastavnici zasitili nastavu na daljinu. A da li imate nekakve lične kontakte sa bivšim đacima koji se jave odnekud, evo sad radim u toj toj kompaniji, osnovao sam svoju firmu, sa nekim komentarima tipa ono što ste nas naučili, to je bilo presudno, to mi je omogućilo posao, ili sa druge strane,
bilo bi dobro da smo imali više toga i toga. Dakle, da li ima, sve više škola ima neke svoje alumni grupe, nekakve fondacije, nekakve grupe na Facebooku, ako ništa drugo, gde se oni druže i razmenjuju informacije. Da li to možemo da iskoristimo kao način da dobijemo povratnu informaciju? Gde su oni, šta su radili, šta misle da je trebalo uraditi dok su još bili u školi? Da li im je možda nekakva drugačija praksa bila potrebna? Ima li toga? Ima toga, mislim, to su i to dosta veliki broj, ali kažem, javljaju se i jedni i drugi i jednostavno rado se svi sećaju tih dana, znači srednjoškolskih dana, a zamerke nemaju. Hoću da naglasim sledeće, da u srednjim stručnim školama imate blok nastavu, čak u nekim vrstama srednjih stručnih škola postoji praktična nastava i sve ostalo. Škole koriste to da u okviru te praktične nastave, jednostavno blok nastave, pošalju učenike u firme, znači gde to obavljaju i oni pišu dnevnik, idu na, za vreme blok nastave, znači na posao kao normalno zaposleni, naravno ne rade 8 sati, nego imaju onih 6 časova dnevno, odnosno 30 časova na godišnjem nivou. To je mnogo dobra stvar, jer jednostavno učenici vide tada šta je realni život i kako se živi u firmama, znači u realnom svetu. Sve te informacije, kažem, su uvek u superlativima koje dobijem povratne, znači svrate oni da obiđu svoje bivše profesore, da obiđu školu, naravno tu ima i onih lepših stvari, znači da pomognu radu škole. Da li je materijalno ili nematerijalno, nije više ni bitno. Ali nikome nije ostalo to srednjoškolsko doba u lošoj uspomeni, a obično se ne bave obrazovanjem, tako da ih mnogo ne dotiče, da oni sad nešto preporuče ili posavetuju, da li kolegu profesora bivšeg ili direktora škole. Dobro, hvala vam. Ja bih samo sada pozvao publiku, dakle kolege koje su u publici, da slobodno postave svoje pitanje kroz chat. Dakle, kada završimo sa ovim pitanjima koje imamo, ja u ovom trenutku kao moderator imam spremne, bilo bi dobro da čujemo i vaše pitanje i vaše komentare, tako da ne ustručavajte se da postavite pitanje, da prosto najavite šta to želite da pitate, pa da onda dobijete priliku kasnije da se oglasite tim povodom. Mi smo ovde više puta pomenuli da se otvaraju nove mogućnosti i da se neki novi poslovi koji do juče nisu postojali pojavljuju u digitalnom obliku. Dakle, ono što smo videli kao digitalnu transformaciju pre 2 godine je otišlo na potpuno drugu neočekivanu stranu. Naprimer, danas restorani ne mogu da opstanu ako nemaju način da dostavljaju hranu. Nisu to planirali, ali eto, situacija ih je naterala da vrlo brzo reaguju. Proizvođači hrane, oni koji su radili na pijaci, do juče sada rade na Facebook pijaci, pa se organizuju na druge načine. Dakle, ne baš tamo, digitalna transformacija ne ide baš na onu stranu gde smo planirali, već na onu stranu na kojoj nas je pandemija naterala. Tamara, kako vi vidite, koje su to sada neke neočekivane delatnosti, neke industrije koje nisu bile viđene za digitalnu transformaciju, a koje sada očigledno menjaju tržište rada. Sad se odjednom traže
razni drugi profili tamo gde ih eto nismo očekivali? Mislim da je fair reći da nigde više ne možemo kažemo da nije bilo očekivano da posle ovih godinu dana u potpunosti vidimo da je realnost da nekako par puta ste iskoristili reč naterala ili primorala. Mislim da su sada već ljudi shvatili da zapravo digitalizacija dosta benefita ima, iako smo možda onako inicijalno i nespremno dočekali, jer u tom prvom talasu definitivno jeste bilo tako da dosta kompanija je bilo nespremno za da kažemo da se okrene u tom pravcu, pa se samo proces ubrzao. Ali vidimo već eto i na primjeru obrazovanja da prosto jeli morali smo da se prebacimo u te vode, tako da ja ne bih toliko pričala o tome, o nastajanju novih poslova kao takvih, jer mislim novi poslovi nastaju nezavisno od pandemije i da kažemo digitalizacije kao takve, već zapravo bi se vratila na ono o čemu je Tanja pričala, a to su zapravo te veštine jeli, koje će nam biti potrebne, jer digitalizacija kao takva je samo da kažemo preoblikovala većinu poslova koje postoje i definitivno treba da budemo negde svesni toga da ona kao takva nam donosi zapravo samo veću brzinu usvajanja nekih novih veština koje su nam potrebne da bismo savladali svoj svakodnevni posao. Ja to mogu da uzmem i na svom primeru. Do juče smo svi bili orijentisani na to da treninge ili držimo uživo, da taj prenos znanja bude takav da imamo radionice sa kolegama i koleginicama, dok sada sve to radimo isto putem ili Teams platforme ili nekih drugih platformi, pa sve do toga da postoje jeli, platforme gde ljudi sami mogu da se loguju, čitaju sadržaje koji žele, gledaju video materijale koji žele, pa sve do toga da je to otišlo do toga da se vrši gamifikacija određenih procesa i na taj način se uči, što za nas sve u svim industrijama znači samo da treba brže da učimo i usvojimo ta neka nova znanja i veštine. Ali ono što je isto tako jako bitno, čega treba da budemo svesni, iako dosta ljudi pruža otpor tome, a to je da odučimo neke stvari. Šta to znači? Zapravo da odučimo kako smo radili neke procese, kako smo sprovodili u delo neke stvari, neke aktivnosti i baš to će nam pomoći zapravo da usvojimo neke nove veštine. A to je dosta teško. Ako ste godinama bili u jednom režimu rada, koji nije podrazumevao tu digitalizaciju i radili ste na određeni način, jako je teško da krenete sa usvajanjem tih novih znanja dok ne pustite ono što ste ovaj do juče radili na jedan način. Znači, trebaju nam neki unlearning kursevi. Bukvalno da odučimo neke stvari, jer to su opet i obrasci ponašanja, naše navike, a i opet da kažem usvojeno nešto što smo još od, ajde da kažemo, od prvog razreda osnovne škole, na primjer, nešto naučili da se radi na neki način, pa smo primenjivali sve do danas, da definitivno ova realnost znači neke nove načine rada i neka nova znanja koja su nam potrebna za to. Ja bih samo, ne mogu se baš do kraja složiti da nema novih zanimanja. Mislim da digitalizacija je... Da, ne kažem da nema uopšte. Da, ali naravno da nastaje svakog dana. Da, naravno programeri, ali programeri polako i sva ta IT zanimanja bukvalno postaju infrastrukturna. Znači nešto za čega više ništa ne može da radi. Tu bih se složio sa Tomom Verbićem, bukvalno restorani ako hoće ozbiljniju logistiku, ako su veći, verovatno u nekom trenutku moguće da moraju da imaju svog IT-evca da koordiniše sve one platforme s kojima sarađuju. Da li je Donesi, da li je Glovo, ovo, ono, odjednom to postoje vrlo ozbiljna logistika da se isprati sa strane restorana, koje dakle, koje naravno da stigle i vratno će biti potrebni softveri za to. Ali mislim da postoje još jedno važnije zanimanje, to je nešto što ja se nadam da će nas gurne u budućnosti sve više, to su menadžeri razvoja proizvoda ili produkt menadžeri. I sad ću baš na praksi da pokažem, to se znači zanimanja vezana za digitalnu industriju, da uprotno govoreći kažemo, to su ljudi koji govore programerima šta da naprave.
na osnovu informacija sa terena, na osnovu ono što se dešava u realnom svetu. I evo baš primer gospodina Stakovića iz prve ekonomske škole. Znači ja to radim u svojoj firmi. I prva misla mi je bila oko nedostatka povratnih informacija, da bilo bi idealno da to radi država, dobijemo uporedivost između škola. Ali u krajnjoj liniji uvek se može na kraju četvrte godine pokupiti brojevi telefona i mailovi svih đaka i onda naredovno na svakih 6 mjeseci pa godinu dana posle toga slati neki mail gde bismo mi napravili anketu koje informacije su iz današnje perspektive bile korisne u školi, koji predmeti su bili više važni, koje manje važni, šta smatra da je najkorisnije za tržište rada, to se onda ponovi na primjer posle godinu dana, 3 godine i posle 5 godina. I ako se to redovno radi, imate vrlo dobru sliku i napravite sami povratnu informaciju na sistem. I to je primer zadatka koji bi radio produkt menadžer, kad bi postoji, kad bi bio prostor za tako nekog unutar škole. Znači da se prave sistemi, bilo koji proizvod, u ovom slučaju bi to bilo samo prvo prikupljamo informacije i na osnovu njih u spodu svojim mogućnostima se menja obrazovni fokus, u najmanju ruku se on baš može promeniti u školi određeno. I uopšte mislim da je ono što je važno da obrazovanje, osim da nas nauči redu i disciplini, ono što mislim da je podcenjeno malo, to je da nas nauči razmišljanje. Znači da jednostavno dobijamo otvorenije zadatke koje ne moraju možda imati jedno rešenje i da vidimo kako ljudi razmišljaju. Škola je zaista je napravljena za to verovatno znamo za industrijsku revoluciju 19. i 20. veka, neke stvari su se promijenile u 21. veku. Cijel taj fokus na ocjenu, cijel fokus na učenje, memorisanje, jako je teško i deci objasniti zašto je bitno memorisati toliko količinu gradiva kad je nešto što možete dobiti na par klikova danas. A s druge strane, propušta se prilika da se to gradivo, ovdje na primjer pričamo konkretno o istoriji ili geografiji, poveže sa ono što je bitno u životu, to je povezivanje, pravljenje odnosa, objasniti decu zašto je bogata država, zašto je Severna Italija bogata, a Južna Italija siromašna. To je, na primjer, nešto što ja nisam učio u svom školovanju, a mogao sam da naučim značaj dolina reke i trgovine i plodnih vrnica, da mi bude jasno da izgledam jednu opštu sliku sveta kako stvari radi, kako trgovina radi. To će mi više koristiti nego da ne moram, prosto zapamtim razliku među Severa i Juga Italije i njihovog bogatstva. Pa sad to isto za ostatak sveta. Mislim da je jedan važan smjer koji školstvo treba da pokuša da nauči djecu da razmišlja. Jer time štiti djecu tehnološki promjen. Znači, jednostavno, ako mi sutra budemo smart naočare koje će uspjeti da čitaju naše misli, ali da pretjeram malo sa futurizmom, da nam onda treba ikakvo pamćenje, da ćemo sve u paraleli moći da čitamo ekranom, ali način razmišljanja će nam uvek trebati. Šta ćemo s tim informacijama, će nam uvek trebati i kroz vreme će opadati značaj informacije same po sebi, ona postaje sve jeftinija. Najprestižniji svetski univerziteti daju svoje časove besplatno na internetu. A šta se radi s informacijom postaje sve vrednije, to je ono da ćemo se kao pojedinci diferencirati u krajnjoj liniji i na tržištu rada. I samo bih se tu osvrnuo na onaj timski rad. Ja mislim da ima prostora da se pravi timski rad, znači da se ljudi nauče kako da se odradi neki projekat, da se namete da svako dete u tom timu mora da uradi neki zadatak u početak, možda prvi projekat to da uradi nastavnik, nakon toga dati deci sam trik da se samo organizuju. To bi bilo mnogo bolja priprema za tržište rada nego fokus da se nauči lekcija, da se odradi neka račun ili tako nešto. I to je konkretno, ja sam zašto fiziku, naravno matematika mi je dosta bliska. Ja se sjećam šta sam ja učio i meni to bilo zabavno. Od zapremine zarobljene, uvijek to dajem kao primjer, zapremine zarobljene kupe iz 8. razreda, ili tako nešto, što sam vjerojatno za njenju jedino tad ja razumeo kako da se izračuna. A kad se završi školovanje, ono što je mene porazilo, znači kao kontrast toga što mi pokušavamo da naučimo deci nešto što je solidno, teško i abstraktno, broj ljudi koji je znao procente na ulasku u moju firmu, zaista razumeo procente, bio izuzetno mal. Koji mogu da mi kaže koliko je 80% od 80%. Ja sam tu bio iskreno poražen, to pričamo, od 20-30% zaposlenih je to zaista baratalo, 70% na njih nije. Znači, tu mislim da u onim stvarima koje zaista im treba hard znanje, konkretno znanje, mi ih učimo neretko zapreminama zarobljenih kupa, što u životu neće iskoristiti 100%, tema kodu neke matematičke fakultete, pa će to znati,
a s druge strane procente koji će trebati ogromnom procentu ljudi ako budu zaposleni u digitalno bilo kojoj vrsti ekonomiji, mi dozvoljamo da mnoga deca završe na razumeju to. Tako da ja mislim da to ima prostora što obrazovanje treba da radi, to nisu neke ogromne revolucije, ali mislim da je bilo sjajno da pokušamo malo u tom smeru idemo, smanji možda ambicioznost plana, da ono što znači postoji onaj deo plana koji svako mora da nauči, a super je da talentovani mogu da nauče više, da ne bude dosadno, a s druge strane se ubace te timske aktivnosti i idealno da se provocira razmišljanje, a ne reprodukovanje znanja, ali reprodukovanje znanja izgubilo svrhu, ko je glavni grad, koje zemlje, koje, šta ta zemlja proizvodi i koliko je bruto državni proizvod. Sve to koristi, ja izme slučaja pametnih brojeve, dosta dobro pa znam. Ali još bolje da se objasni, ok, hajde sada razmišljamo šta bi bila uspešna ekonomija ovde, uspešna industrija u ovoj zemlji, zašto i kako i šta se to može popraviti. Primjera razmišljamo. Stefane, ako dozvoliš, ja bih te vratio samo na ono preko čega si, čini mi se, prebrzo prešao, to je ova pojava produkt menadžera. Da li pojava takvih zanimanja kod nas znači da ćemo mi imati lokalno razvijanje IT-a? Ranije je bilo mnogo toga outsourcing. Naši programeri su radili za nekog tamo, iz Amerike, iz Nemačke, nema veze. A sada odjednom, eto, zahteve ima i lokalni restoran koji hoće nešto da mu se uradi. Sad odjednom postoji potreba ne samo da taj neko zna da programira, nego i da razmisli kako to najbolje da uradi sa raspoloživim ljudima, sa raspoloživim alatom, vremenom i tako dalje. Dakle, da li je sada produkt menadžer u IT-u nekakav primer, paradigma nečega što će se desiti i u ostalim oblastima? Da li sada to daje šansu lokalnoj ekonomiji? Ne moramo sve da radimo za nekog drugog. Apsolutno. Idealan produkt menadžer je stvari osoba koja je stručna za neku oblast, a razume IT. Znači, mislim da ulazimo u svet u kom razumevanje IT-a i tako to postoji sad vrlo ozbiljna tema. Znači, ne govorimo o operativnom programiranju, to je stručno. Ali razumevanje IT-a, čuo sam termin koji se meni sviđa, algoritamska pismenost, postaje važna kao što u prošlom veku bila moguće poznavanje matematike. Kao jedan opšti mentalna snaga. Znači, da mi umemo proces u svakodnevnom životu, da vidimo šta se od njima ponavlja, šta od njih možemo iskoristiti, kako da ih optimizujemo, kako da ih iskoristimo, šta nam daje savremene komunikacije, internet i takve stvari. I to su ljudi koji razumeju određenu industriju, idealno ili naučne, imaju dobar način razmišljanja, to je opet ono što pričamo, i od konkretnih znanja imaju predstavu šta IT može. Znači, to je ta specifična njihova veština. Znači, ne moraju znati ni jedan konkretan jezik, da li je to PHP, Java, C, nije toliko bitno. Ali da u principu znaju šta su baze podataka, kako oni komuniciraju, šta je internet u stvari, kako izgleda ta infrastruktura, to im je neophodno da bi mogli da osmisle rešenje. Na ih nema u Srbiji danas dovoljno, mi ih obučavamo od nule, nismo kompanija koja razvija svoj proizvod, jako su nam neophodni, ali vidimo da taj trend raste, da je sve više kompanija koje to žele da imaju i šta je kuriozitet, znači na svjetskom nivou toga ima jako puno i produkt menadžeri su u proseku plata pretekli programeri. Tako da ono što je moja velika želja je da do toga dođe u Srbiji, da toga ima mnogo više produkt menadžera, jer ti ljudi u stvari generišu. Znači, da je kompanija došla taj nivo zrelosti da više ne zapoštava samo programera, što je klasična autonomija. Znači, mi imamo naše programere koji su maltene neka vrsta intelektualnog potencijala države i mi te programere upoštavamo da je neko rade za strance. Tu najmanje dobijamo. Lepo je što ti ljudi imaju posao i ostaju u Srbiji, ali ne zapoštavaju nikog. A u svetu budućnosti za bilo koji posao vama će trebati ozbiljan IT. Da li ste maksi, da li ste banka, da li ste škola, treba će vam ozbiljni IT sistem. I onda je dobra stvar da mi, znači, osim programera kvalitete koje imamo, počnemo i da razvijamo, da imamo i sopstvene proizvode koji zahtevaju produkt menadžere, jer to obično sa sobom povlači onda i ozbiljan dizajn, moguće i prodaju, korisničke servise, i što je meni lično vrlo motivišuća stvar,
da ne dođemo u situaciju da samo programeri u Srbiji imaju posao i samo programeri imaju platu od nekoliko hiljada evra, nego da imamo prostor da pametni ljudi koji razumeju nešto i te kako mogu doći do tih plata imati budućnost u Srbiji, a da ne moraju da budu isključivo jedino i samo programeri. Hvala. Ako ja sad svem ovdje, Srđane, samo na kratko da se osvrnem na ovo što je Stefan rekao i tu bi se potpuno složila i to potvrdila negde delimično mojim primjerom. Ja sam ja na svom doktoratu igrom slučaja morala da naučim programiranje. Dakle, ja sam neko ko dolazi iz biznis sveta, ko nikada pre toga nije imao nikakav dodir sa programiranjem, niti sa IT-em u tom nekom smislu i moram da kažem da je taj proces nije bio baš bezbolan i da mi je par puta sam želela kompjuter da izvaci kroz prozor u celoj toj priči. Ali u svakom slučaju ono što je negde, ajde da kažem, plus danas jeste što ja stvarno u svom poslu koji danas radim, jer radim dosta i na digitalnoj transformaciji preduzeća, radim dosta i sa startupima i na inovacijama i s nekim procesima, ja zaista danas kada bilo koji IT-evac razgovara sa mnom i priča o tom nekom proizvodu koji je tehnološki i kada mi kaže da nešto ne može, ja zaista znam da li to nešto ne može ili je to samo deo možda nečeg, ajde kažem, nedovoljnog poznavanja materije, neznanja, lenjosti, čega takođe ima. I u tom nekom smislu mogu da razaznam, ja definitivno nisam neko ko će moći sutra da napravi neku van serijsku aplikaciju, jer nemam ta znanja i nisam u potpunosti obučena za to, ali je ta neka veština koju sam ja dobila kroz učenje tog programiranja je upravo ono čemu je Stefan pričao i to zaista mnogo, mnogo znači u današnjem svetu. I samo kod tih stvari bih još dodala jednu možda stvar koja mislim da je važna. Nekako mi se čini da u današnje vreme, i Tamara je to delimično pomenula, a onda posle sada i Stefan, dakle, sa jedne strane potrebno je da u današnje vreme neku određenu oblast, za razliku od možda pre 5 ili 10 godina, da budete možda u top 10%, da to više nije ono da morate da budete u top 1% i da budete ono najstručniji u toj oblasti, odnosno u školama da dobijete jelo sve petice ili eventualno da imate jednu četvorku, pa se onda u top 1% srednjoškolaca koji imaju neke izuzetne performanse kao takve. Da danas suštinski u vašoj oblasti u kojoj vi imate core stručnost treba da budete u top 10%, ali da pored te core stručnosti postoji još jedna, dve ili tri stvari u kojima ćete takođe biti u tom nekom, ajde da kažem, gornjem delu i koje ćete razumeti, da li je to sad IT programiranje, ono čemu je Stefan pričao, pa ćete biti možda product manager jednog dana ili je to neka druga veština, ali je zaista neophodno da pored svoje core stručnosti razvijate još neke dodatne jednu, dve ili tri veštine, znanja u čemu ćete biti dobri, a što će doprinositi vašoj core stručnosti, jer mislim da je to način na koji ćete se danas, sutra diferencirati na tržištu. Dakle, a ne to da u nekoj oblasti, osim, kažem, vrlo specifičnih zanimanja, kada je pitanje, na primjer, fizika, hemija ili slično, gde zaista medicina, gde zaista morate ući do svih najsitnijih detalja u svojoj oblasti znanja da bi bili priznati kao stručnjak. Ali ukoliko se sa druge strane bavite nekim drugim oblastima, onda mislim da je upravo to neke različite veštine i njihova komplementarnost ključna za buduće zaposlenje. Hvala. Ja imam sad, Tanja, za tebe jedno drugo pitanje koje se tiče onih mladih ljudi koji su prilično ambiciozni, koji bi želeli da ne samo da budu ovi product menadžeri i da znaju sve, nego bi hteli da budu rukovodioci. Dakle, oni bi hteli one karijere koje će im omogućiti i prvo internacionalne karijere, uspešne, različita iskustva i tako dalje. I za takve karijere je neophodno ne samo iskustvo koje se stiče sedeći u svojoj radnoj sobi i gledajući nešto preko interneta, već tako što se putuje po svetu, tako što se ide na postdiplomske negde u Britaniju ili
u Nemačku, tako što se rade različiti poslovi po svetu, pa se vraća na mesto odakle su počeli. Evidentno je da je to međunarodno iskustvo nešto što u krajnjoj liniji ne može da se dobije u samoj školi, što mora izvan škole da se dobije, a što je strašno važna stvar za buduće menadžere. Mi sada u vreme pandemije nemamo prilike da putujemo. Ne znamo ni kako će izgledati u budućnosti, šta će značiti to za našu mobilnost. Mi ni one programe koji su postojali, programi razmene, putovanja za vreme studija, znači da se nekoliko ESP bodova zaradi na nekom drugom mestu, nismo koristili dovoljno. Naši ljudi su prosto previše i do sada su im bili premalo mobilni. Šta će biti sa našom mobilnošću, pa samim tim i sa našom konkurentnošću u budućnosti? Dakle, da li tu nešto možemo da uradimo? Treba nam međunarodno iskustvo, a ono se ne stiče sedeći ispred monitora. Pa tu bi sad morala da budem, ne bi bila baš toliko oštra kako je Tamara rekla za obrazovanje. Ja sad ovde ne bi bila tako oštra kada je u pitanju ono što možemo da čujemo, naučimo online jel, i digitalnim putem. Sa jedne strane mislim da se kada govorimo o mobilnosti, koliko toliko ono što je bar meni sada negde vidljivo iz ugla klijenata sa kojim radimo i opet iz ugla organizacije iz koje dolazimo u smislu PwC-a, dakle, mislim da se polako vraćamo toj nekoj mobilnosti, koliko toliko, dakle, da počinju i ta putovanja, da se vraćamo tim odlascima na teren s različitim klijentima u različitim zemljama. Tako da mislim da kako vreme bude više odmicalo, odnosno tome se bar iskreno nadam, da ćemo doći do toga da ponovo imamo tu mobilnost na koju smo navikli pre nego što smo imali pandemiju koronavirusa. Ono što je negde možda sa druge strane, kada govorimo o tome šta možemo da uradimo umeđu vremenu, za mene bar i mislim da jedino tako mogu da govorim negde iz svog iskustva, za mene je ta neka razmena ovih ličnih iskustava i ono što zaista neko može da vam prenese na osnovu rada u različitim zemljama koje nose sve svoje specifičnosti i naravno ne možete na isti način prodavati proizvod u Srbiji, u Americi, u Kini, to su potpuno različiti pristupi, različit način komunikacije, dakle sve je potpuno drugačije kao takvo. I mislim da suštinski jeste važno to povezivanje i omogućavanje da neko ko zaista na tim tržištima radi, uči, na studijama je, već je završio, ne znam, 3 godine studije na fakultetu na koje ste vi upisali sada prvu godinu i prošli kroz prvu godinu putem online nastave, da je ključno da sa tim ljudima pričate o tome kako to izgleda u realnosti na tim studijama, kako to izgleda kada ste vi zaista na kampusu, šta ta interakcija sa ljudima donosi, dakle, da li donosi neku novu dimenziju u kojoj će vam neko reći, ja sam isto imao taj problem sa tim predmetom i vidi, mi kao tim smo to rešili na ovaj ili onaj način, ili će vam reći, moraš mnogo više da se družiš sa ljudima u smislu da budeš sa njima online, da timski to radite, ne možete da dobijete zadatak od profesora i da onda odete svi svojim kućama pa radite, ne znam, 6 sati sami i onda sat vremena se spojite i kao eto završili smo zadatak, spojili smo to nešto, onda prezentacija nema ni kraj ni početak i sve u sredini je ono nepovezano, nego da jednostavno zaista sada u ovim okolnostima to treba da nas nauči prilagodljivosti. Znači, suštinski ne možeš da putuješ, ne možeš da budeš na kampusu, ne možeš da odeš kod klijenta, moraš da pronađeš modalitet, znači moraš da pronađeš neki novi inovativni način da taj zadatak koji radiš sa timom odradiš na najbolji mogući način,
da provedeš sa njima vreme, da imaš interakciju i da posvetiš vreme svemu tome što radiš. Isto tako, ukoliko radiš u nekoj kompaniji ili imaš svoju kompaniju, da pronađeš način na koji ćeš opet doći do tih nekih ljudi na neki drugačiji model. I recimo, mi smo imali sad situaciju u kojoj, recimo, ja u mom timu tražim nekoliko novih osoba, gde je recimo jedan od kandidata uspio da dođe do e-maila našeg HR-a i poslao je jedan vrlo, vrlo direktan, konkretan e-mail koji je bio potpuno inovativan. Dakle, u smislu toga, njemu fali 2 meseca da ima 3 godine iskustva koje mi zahtevamo. On je poslao e-mail da objasni zašto on misli da te 2 meseca koje njemu nedostaju do te 3 godine nisu presudne i šta ćemo mi to dobiti ukoliko njega razmotrimo kao kandidat. Dakle, on je pronašao neki inovativan način da jednostavno pristupi tome što želi, a očigledno želi da dobije taj posao. Tako da, sigurno ćemo mi sa njim obaviti razgovor zbog tog pristupa i svega ostalog. Mislim da u tom smislu dosta zavisi od nas samih i mislim da je proaktivnost i inovativnost, prilagođavanje je nešto što mora da bude prisutno u narednom vremenskom periodu dok se ne vratimo potpunoj mobilnosti, a čak i tad mislim da će te osobine biti neophodne. Hvala. Ostalo mi je još jedna stvar koja je nerešena. Da, za sve imamo neki predlog, pa makar to bilo budite inovativni, ali jednu stvar nismo uspeli da rešimo u ovo vreme, to je pitanje prakse. Nama poslodavci stalno traže u CV-u šta si ti to do sad uradio, bez obzira što imaš 20 godina, traži se 15 godina iskustva u raznim oblastima, a sada ne mogu ni one elementarne stvari da imaju kao redovnu praksu. Kako tu da budemo inovativniji? Mile, da li postoji neka ideja kako s današnjim, dakle, kad kažem današnjim, ne mislim današnjim van pandemije, nego baš u ovo vreme, ovim učenicima i studentima koji su hendikepirani, ne mogu da mrdnu nigde, nego moraju da uglavnom rade online i povremeno posete školu ili fakultet, kako njima da omogućimo da urade nešto što će posle da stave u CV? Šta im je to iskustvo? Dakle, šta su to imali kao praksu? Pa kao praksu, evo, pričali smo malo pre projektna nastava. Da podsjetim, projektna nastava postoji još krajem 19. veka i korišćena u obrazovanju, a tamo negde 50. godina je to jednostavno iskrslo. Pričamo o celoj planeti. Znači, projektna nastava se vraća nazad, evo, poslednjih 10 godina, vrlo se primenjuje, ali nažalost i nastavnici nemaju dovoljno znanja i iskustva sa projektnom nastavom, a da ne pričamo o učenicima. Tako da ta praksa može da bude jedan rešenje o kojoj pričate, Srđane, jedno rešenje je upravo projektna nastava, odnosno projekt zadatak. Projektna nastava i projektni zadatak obuhvataju upravo sve ono što bi trebalo da jedan zaposleni čovek ili učenik ili bilo koja osoba poznaje. Znači, da se odrede polazne osnove, da se odrede zadaci, ciljevi, pa onda kroz taj deo, to je u stvari, sad se vraćamo kod Stefana, programiranje. Ulaz, obrada, izlaz. Znači, vrlo prosto i jednostavno. Kažem, problem je, znači, što i nastavnici u obrazovanju, znači, ne barataju dovoljno sa tim, sa tom vrstom nastave i jednostavno je izbegavaju. Ali, kažem, kroz projektnu nastavu, pored toga što razvijamo mišljenje kod učenika, razvijamo njihovu preciznost i sve ostalo, imamo i mogućnost njihovog samostalnog rada i
mogućnost, znači da naprave precizno i konceptualno, znači da teče taj zadatak i rešenje. Evo, malo pre smo čuli kada je Tanja pričala da naprave prezentaciju, nema ni početka ni kraja i samo neka sredina koja lavira negde u vazduhu i ničemu ne služi. Vratio bih se na još jedan komentar ovde, znači krenuo je jedinstveni informacioni sistem u prosveti i to je onaj moment što je predlagao gospodin Stefan, znači da imamo povratnu informaciju, da li to bilo online, preko maila ili na neki drugi način, apsolutno je sve jedno, ali kažem, ovde će biti jedna mogućnost, JISP omogućava znači praćenje učenika od obdaništa pa do kraja školovanja. Naravno, država će verovatno da se potrudi da prati i dalje, ja se izvinjam, da prati i dalje znači šta se događa sa životom jednog čoveka, znači i kroz realni svet rada, i onda verovatno mogu te informacije da se povežu, a ujedno da poboljšaju i obrazovni sistem, a i da poboljšaju znači život svih ljudi u zemlji. Trenutno svi planovi i programi nastave se su orijentisani ka ishodu. I to je taj moment znači gde nije toliko bitno koliko on zna, nego da ima znači moment kako da to svoje znanje kako tako zna da realizuje. Lepo ste primetili, naši nastavni planovi i programi su preopterećeni sitnicama. Ja sam matematičar. Sad pazite, vi kad imate, ako zamislite da je nauka znači drvo i sad bakćete se sa nekim sitnim listićima i grančicama, a na kraju kad završi školovanje učenik ne vidi šta je tu stablo, šta je deblo. Znači, jednostavno izgubimo se u tom zalaženju po sitnim detaljima oko neke nauke, nije samo u pitanju matematika, nego i sve ostalo. Smijem se malo pre kada je Stefan pričao o procentima. Stvarno, procenti se uče od petog razreda osnovne škole. Da ne pričam da se ponavljaju tokom osnovnog obrazovanja. U ekonomskoj školi, tem što rade procente u matematici, imaju procente u ekonomskom poslovanju, u računovodstvu i svemu ostalom. Znači, tako da i ponovo izađu iz srednje škole i ne znaju. Da ne pričam da dođu na fakultet, a evo imali smo i prilike da je Stefan izvršio testiranje pa se ispostavili da kad su zaposleni, znači da to urade. Jedina dobra strana ove pandemije je što smo i učenike i zaposlene naučili da koriste informacijone tehnologije na drugi način. Ako se setite, pre pandemije kukali smo na učenike, da jednostavno koriste telefon, računare za igrice i sve ostalo, sad smo okrenuli pa smo ih naučili da te informacijone tehnologije mogu da se koriste i za mnogo bolje i jednostavnije stvari. Kažem, rešenje ove prakse je upravo taj novi vid nastave, znači projektna nastava, ali kažem, prvo trebamo da obučimo nastavnike da znaju kako da realizuju tu projektnu nastavu. I ta projektna nastava bi bila odličan primer, znači u ovim nepovoljnim uslovima, znači da se radi i online. Znači daju se zadaci, daju se ciljevi, a onda pustiš timski 5 učenika, 10 učenika da rade, pa onda posle dan, dva ili tri, koliko im daš zadatak vremena, napraviš konsultacije, pa onda izvršiš preusmeravanje ili eventualne ispravke i konsultacije. Tako da, ako se vratimo na onu realnu praktičnu nastavu, mislim da našem sistemu nedostaje, znači da nastavnici idu na praksu u firmama, realnim preduzećima. Onda će mnogo lakše i bolje da predaju nego kada su samo sa fakultetima, sa znanjem metodike, sa znanjem pedagogije i psihologije, to je nedovoljno. Znači mora da prođe i kroz realan svet. Ja u redovima prve ekonomske škole imam ljude koji su radili u privredi, pa su silom prilika iz ranijih vremena prešli i postali profesor.
oni mnogo drugačije gledaju na nastavu i drugačije ocenjuju učenike nego oni koji su direktno iz školske klupe prešli da rade kao profesor, nemajući nikakva iskustva i nemajući nikakva saznanja kako je raditi u privredi. Tako da kažem, rešenje je projektna nastava, rešenje je praktična nastava za nastavnike, mnogo će više da pomognu onda učenicima nego što je sad. I naravno, ovo što sam pomenuo, ishodi su i nastava orijentisana na ishode je mnogo dobra stvar, ali kažem, imamo problem sa preopterećenošću nastavnih planova i programa, sa zalaženjem u sitne detalje, a onda se izgubi suština. Hvala. Kad smo već kod procenata, mi smo stigli do 117% predviđenog vremena za ovaj panel. Tako da možemo da budemo zadovoljni da se kraj evidentno primiče. Ja bih i da smo dosta toga konkretnog imali da kažemo, ja bih vas na kraju samo zamolio da svako od vas u minut vremena kaže šta bi sada jednom 17-godišnjaku koji razmišlja o karijeri, možda da se prihvati nečega kao preduzetnik, sviđa mu se i nešto da radi online, nešto bi da studira, ali ne zna tačno u kom pravcu. Imao je taj 17-godišnjak neke ideje u glavi, ali sada u toku pandemije prosto preispituje sve to. Šta biste vi konkretno preporučili tom možda budućem kolegi ili nekom ko tek ulazi, počinje ozbiljno da razmišlja o tome kako će ući na tržište rada, nešto, hoće neku karijeru, nikad nije bilo ovakve situacije, sve je na izvolte, sve može, a opet uz mnogo ograničenja. Dakle, imate minut da kažete ili pola minuta da nekom nešto posavjetujete, šta biste mu rekli? Evo, mogu ja da budem vrlo kratak i koncizan. Samo bih mu rekao da usklade svoje mogućnosti i želje. Znači, mogućnosti koje ima intelektualne, fizičke i sve ostalo sa željama. Jer, verite mi, svugde je to veliki raspon, znači, i onda jednostavno dolazi do grešaka i do vraćanja i sunovrata i sve ostalo. Znači, to je još jedno od onih kompetencija koje treba tamo pribeležiti, samo procena. Šta ja to stvarno želim, šta mogu, gde je granica. Tako znači, je. I na tome moramo da radimo. Hvala. Imate li... Da, evo, mogu ja vrlo kratko isto. S obzirom na godine koje su rečene, ja bih ipak rekla da sebe ne frustrira postavljanjem vrlo jasnog cilja, jer mislim da je to u tim godinama nemoguće imati baš onako 100% zacrtan cilj šta je to što hoćemo u životu, već da postavi sebi neke okvire čemu teži, ali da ostane otvorenog uma baš zbog onoga o čemu je Tanja pričala, da je sve manje potrebno da se specijalizujemo za nešto, već da onako budemo otvoreni za širok spektar znanja i da bude ta osoba otvorena za prakse, šta god to značilo. Jer danas, iako živimo sada jeli, u ovom pandemijskom svetu, jako veliki broj firmi organizuje prakse i na online, da kažemo, u online sferi. A mislim da su prakse sjajan način da se iskristališe barem šta je to što mi ne želimo. Mislim, u tim godinama, da kažem, kada neko još uvek studira, iako je krenuo, ne znam, na ekonomski fakultet, a to je vrlo široka nauka kao takva, složit ćemo se, može vrlo jasno da odluči da li su to baš porezi ono što ga interesuje ili bi da beži od toga u potpunosti, da li bi ipak da se malo više bavi kontrolingom, a to može da otkrije realno samo putem praksi, tako da
To smo imali isto nedavno jednu diskusiju sa studentima gde su pitali, pa dobro da, ali meni je praksa gubitak vremena ako se ispostavi da to nije ono što ja želim. Ja stvarno mislim da nije, jer je jako dobro i otkriti šta je to što ne želite. Dobro, znači ako mogu da sumiram, ne zatvarajte mogućnosti nikakve, ostanite otvoreni, tako, probajte, nećete imati štetu od bilo kakve prakse u ovom trenutku. Tako je. Hvala. Stefane, Tanja. Jasno, ja mislim da je Tamara jako, jako dobro pokrila suštinu. Samo bi dodao, znači, nimalo negirajući napred i potpuno se slažem s tim da je to jako, jako dobra stvar. Sticanje bilo kog iskustva. Samo još jedna dimenzija. To sticanje iskustva mislim da će jako dobro upoznati sebe i svoje sposobnosti. Šta, osim afiniteta, da kažem, i sposobnosti, šta im se sviđa, šta im, kakav ti posla im leži, jer u krajnjoj liniji mislim da je jako važno da upoznaju možda i najvredniju stvar u čemu su dobri, šta su im jake stvari, i ovo što kaže direktor Saković, znači šta je ono u čemu si dobar, u stvari kad to upoznaš, kad upoznaš šta su tvoje jake strane, onda na tome polako počinje da shvataš za koje radne mjesto nije bio dobar, koje su to veštine u koje možeš daš svoj maksimum i kasnije gradiš svoju karijeru. A jedan od načina je znači da kroz različite prakse, različite iskustva, nije bitno ni da li su plaćeni, ako to čovjek može priuštiti tom uzrastu, znači da ne mora brine odmah o egzistenciji, da upoznaješ kamo dobro ide. I naravno, u idealnom slučaju da je u tome što mu dobro ide i uživa, a to je neretko slučaj. Hvala, Stefane. Tanja, da, ja bih možda na kraju rekla nekome koji ima 17 godina da svi smo mi jedinstveni na neki svoj način i mislim da je to upravo naša snaga i da ono što bi negde bilo sjajno jeste da, kao što je Stefan već pomenuo, taj neko samo otkrije svoje jake strane, odnosno ono što, u čemu je zaista jako dobar, da onda pokuša da otkrije šta su to neke mane na kojima bi možda trebalo da radi ili da pronađe jednostavno karijeru u kojoj te mane neće biti važne. I mislim da ono što je budućim generacijama negde, bar meni kroz interakciju sa njima, postalo negde jasno, jeste da svi oni traže neku idealnu karijeru i neki idealan posao koji će da vole od 0 do 100%, odnosno vole će ga 100% ili više od toga. I da jednostavno ta neka poruka da postoji posao koji ćete voleti 100%, kada to kažem zaista stojim iza toga, nije nešto čemu treba da težite. Treba da težite tome da imate posao koji zaista mnogo volite, ali budite svesni toga da će uvek postojati jedan delić tog posla koji vam neće biti baš toliko drag. I to mogu biti neke procedure, to može biti, ne znam, nekada neka interakcija sa kolegama sa kojima ne srađujete baš najsjajnije, može biti bilo šta, neki sistem odlučivanja, ali treba da budete svesni da nekada zaista, odnosno ne nekada, nego zaista, bar moje iskustvo to govori, a nadam se će ostale kolege složiti, svaki posao sa sobom donosi nešto što nećete voleti. Treba samo da pronađete posao u kome će preovlađivati ono što volite i ono u čemu uživate da radite. A koji je to posao? Mislim da je to negde otkrivanje kroz vreme i da ne morate sa 17, 18, pa čak ni sa 25 godina, nekada ni sa 30, da znate konkretno šta je to. Verovatno neki od nas imaju možda taj put saznavanja šta je to sve što ne želimo, u čemu ne uživamo, da bi došli onda na kraju do toga gdje zaista stoposobno pronalazimo sebe i taj neki posao gdje će, kao što sam rekla, postojati većina onoga što volimo da radimo. Dakle, evo ja opet da pokušam da sumiram, da treba da bežimo od onoga što ne volimo i da ostavimo dovoljno mogućnosti da napredujemo u onom što volimo. Je li tako? I ne mora sve da bude savršeno, neka za početak bude taman. Da, i nije samo volimo, mislim da je jako važno čemu si dobar, da je to, a ljubav će obično iz toga i sama doći, naravno ovo je što izuzeti, ali to je jako povezano, o čemu smo dobri, mi ne treba ćemo vremenom zavoliti, uveć mi smo treba. Dobro, hvala vam. Bilo je zadovoljstvo diskutovati na ovu temu, ja vam se zahvaljujem u ime fakulteta FEFA na izdvojenom vremenu i na dobrim idejama.
Ja se nadam da svi oni koji su nas sada slušali imaju bar dve nove ideje i za razgovor sa drugima i za razgovor sa onima koji treba da biraju karijeru za razgovor sa onima koji razmišljaju gde ja da nađem sada nove saradnike. Mislim da ćemo o ovome još mnogo puta morati da razgovaramo na različite načine. Mi smo posle godinu i po dana epidemije tek krenuli da otkrivamo šta ova situacija znači. Definitivno nema povratka na staro. Previše smo daleko odmakli, kakav god da bude posao i kakva god da bude škola sutra, previše smo daleko odmakli, morat će da bude drugačija nego pre dve godine. A vi ste dali danas obrise toga kako to treba da izgleda i dali neke ideje šta treba da uradimo pa da se bolje prilagodimo i snađemo u toj situaciji. Hvala vam još jednom na vremenu i na dobrim idejama. Vidimo se nekom sledećom prilikom. Vidimo se, hvala vama. Hvala, vidimo se. Prijatno. Prijatno. Prijatno.